vidim da ponovo nesrećni Željko Pantić me ostavljava, je li, i pokušava da se izvadi iz smrada, ali to nije tako lako u njegovom slučaju. Znate, ja sam ustanovio da sam ja dosta grešio kada sam svojevremeno govorio da je on Partizanov baka prase. Baka prase je gospodin. On je u stvari samo Žek Spuma. Pa, Žek Spuma, dakle, treba da zna da ja nikada ne govorim neistine. Kako je to Žek Spuma, dakle, uzeo 60.000 evra od Partizana? Evo kako, pazite. Firma Videonet, koja je radila Partizanov Vesnik, imala je ugovor s Partizanom koji sam lično ja radio i taj ugovor je bio na 2000 evra mesečno definisan. Kada jednom Partizan nije imao priliku da plati taj ugovor, odnosno neke rate su bile kasnile, možda neka 3 meseca, odjednom je nama došao i javio nam se direktor i vlasnik Videoneta i počeo da nas moli da te rate isplatimo što pre. Kada sam ga pitao, pa čemu sad tolika žurba, isplatit ćemo, nije problem, kaže, Željko Pantić urla. Rekao, zašto Željko Pantić urla za vaše pare? Ali zato što on ima 1000 evra od Videoneta. Dakle, ja sam tada dobio informaciju da Željko Pantić u stvari ima 1000 evra od 2000 evra koliko je Videonet naplaćivao. Prema tome, Žek se puma, vi vrlo dobro znate da ste naplaćivali sve to. Kao što vrlo dobro znate da je i ova fotografija, pogledajte, naša Ana, premijer odnedavno, prijatelj mnogo duže. To je vaša fotografija. Prijatno.